Плиска. Прскати водом. Немој да ме плискаш. Просипати воду. Што плискаш воду пред врата? Избацивати воду шаком или неким судом. Плиска воду из вир. Говорити коешта, говорити будалаштине. Не уме да вреви разумно, ко што вреве луѓе, него си плиска без везу. Радња која се врши овим глаголом подразумева да се она мора вршити у вези са водом. Можда је то зато што смо стилском фигуром ономатопејом, то јест подражавањем звукова из природе, од узвика «плюс» или «плис» добили овај глагол «плюскати». Осим тога, односи се и на безвезно говорење.